Dobar dan, dragi prijatelji. Na kapi sam dobila karticu posetioc, ali ja sam u srcu deo ove kompanije, s obzirom da sam po završetku fakulteta kao stipendista provela najlepših 17 godina u ovoj kompaniji. Neki radni deo i zadatak koji sam ovde imala, zdušno sam obavljala i ponosna sam na to što sam još 2008. godine zajedno sa direktorom Mančićem bila nosioc projekta Tigar 3, zgrade gde se sada nalazimo, kao i Bele Valjare koja i dan danas radi. Čestitam 88. rođendan svim zaposlenima, ali i gradu, s obzirom da je i podrška grada i svih zaposlenih bila neophodna da bi se ovaj rođendan i danas proslavio. Nadam se da ćemo se i u narednim godinama sretati, s obzirom da je Tigar prepoznatljiv kako u Evropi, tako i u svetu po izuzetno kvalitetnom proizvodu koji ima i svoje tržište, a ova borba koju ste vi izneli, mislim, herojski u ovim teškim vremenima će se, nadam se, u narednim godinama i materializovati. Zahvaljujem se još jednom, čestitam svim radnicima na zasluženim nagradama i još jednom veliki jubilej kompanije koja je simbol našeg grada.